dobro jutro. Jebigas! Kako si, brate? Bilo lepo! Kako komentariše se histeriju? Pomaže Bog, histerikalci, histerična, bratio, jer niko drugi više ne može da nam pomogne. Vratio se Šime, ajme di je bija, evo i mene posle nekog vremena u podcastu nazad. Naravno, izabro sam najgori mogući trenutak da se vratim, ali dobro, to je usud svih nas. Sezona 3, epizoda 39. Kroz taj broj, bre. Da. Dobro, osim velikog povratnika... Jeli, koji Jojić nosi broj, bre? 39. Epizoda teka. Osim velikog povratka Vilija, imamo čast da pozdravimo Ardo Mena. Bujrom. Progovori malo nešto, brate. Šta si, ništa te ne čujemo od ovog ACDC ovde, bre. A tu je Gogec. Dobro večer. Dakle, okupili smo se ovim divnim povodom u ne baš sjajnom raspoloženju. Pošto je dosta izmenjen sastav, nema tu gaze iz opravdanih razloga, Milenko je prilično disponiran. Ako nešto škripi, ako čujete na Vračaru, znajte da je to Milenko koji se obesio gredu i ljulja ga promaja. Pa, da, to da znate. Viseći deo. Viseći deo. Viseći element. Boki je već duže vremena na nekom boljem mestu ako vaša devojka, žena, deca gledaju TV, onda znate i gde. Zahvaljujući ovom promenjenom sastavu, promenit ćemo i koncepciju emisije. Tu su dva od ukupno tri člana fan klaba Stefana Babovića, pa će naravno jedna tema biti Stefan Babović. Ne znam što je Gogec... Epizoda biti bez ikakvih tema. Ne znam što je Gogec odabrao za temu, a ja ću vam naravno pričati o svetskom prvenstvu u Sheffieldu. Koja je u toku. No, dobro, idemo. Da će ova epizoda imati jedan flow, onako, lagani. Kako nas voda nanese, pošto nema gaze šefa, brate, instruktora. Freestyler 99 epizoda. I na sreću niko nikog ništa ne čuje, tako da će... Nema veze, pričat ćemo, pa, zvučit će dobro. Ovaj, ti šta imamo džingl pa da krenemo, a? Pa cepamo. Nedostaje mi kada se ne dere tamo po tribini. Brate... Volim Šabana. You know, just laying down some rhymes for G-Folk, you know what I'm saying? West Side. Prvi, otvori je sa svojim razmišljenjima. Evo, Ardo Men je bio na utakmici protiv Čukaričkog, bili ti pretpostavljam nisi. Čekaj, prvo se predstavi, mislim, to Ardo Men, to samo, da, to ova Twitter zajednica zna ko si. Ne zna, Ardo Men je naša interna. Ne znaju. Morao sam da dopišem Bedo, bedna. Ardo Men, da bi neko razumeo. Bedo, bedna, brate, na Twitteri su i ne znaju te, brate, pa ta, brate, svaka budala... Zna, brate, samo tebe ne znaju. Moraš pa da budeš malo, mora ti održim časove, brate, da budeš influencer. Bilo nas je nekoliko Ardomenova.
Ajmo, Ardu. Pa, međutim, je Twitter u Ardu menu. Šta ima, brate, si dobro? Eto, šta se mora, nije teško. Samo da upoznamo naše slušalce, ti si inače grozni gastarbajter, živiš u Švajcarskoj. Jo, ja mislim da si me već tako jednom predstavljao, da si ispričao sve što ima, ali slobodno nije problem. Pa mora malo se blavira. E, praznična vremena, da. Ramazan. Bio si na derbiju, bio si na drugoj tekmi, čugariški tako. Došao je da popravi zube, očigledno. Da, samo, ta, još to i mešalica. I imam, obišli smo sve gastarbajterske zabave. Pohlori se zabove. Pa počni da vidimo šta ima. Pa, juče je na jedna bilo onako kao novčanih par dana pre plate. Znači, nigde nikog nema. I ono što je imalo na poluvremenu, otišli ljudi, gledaš, okrećeš se levo, desno, nigde moga stana. Oni ljudi igraju neki fudbal bez stresa, što je onako solidno neobičajeno već posle svega što smo preživjeli prethodnih nekoliko kola. Oprilike, da li ćemo da pobedimo, da li nećemo, veze, nema. Natko će nekad nešto da uradi, neko će nekad nešto da čušne, na kraju laganih 3-1 je bilo, mislim, kad smo otišli, tako i do kraja, valjda. A jel misliš, sad te pitam, jel misliš da je zasluženo to što nema publike i što su svi ravnodušni? Ja mislim da to uopšte nema veze sa zaslugom. Znači, meni je super kad odem tamo. Dovoljno mi, znači, nije bitno koja je utakmica, nije bitno koja, nije bitno šta rade oni. Meni je lepo. Kad bi razmišljao ko je na terenu, da li treba da idem zbog njih ili ne. A šta ti radiš u podcastu? Ovde smo, brate, pričamo o nekim finesama. To što mi odemo na stadion. Odemo što nam je super. To, pa da, ali onaj pričamo o cveću i proleću. Pitam te konkretno, jel misliš da je naš klub zaslužio veću posetu ili ovo i više nego što je zaslužio? Naravno da je zaslužio, pobogu. Misliš, a? Da. Znači, i dalje imamo pola ekipe koja se trudi i više nego što zna. To što ne znaju više nisu oni krivi, krivi je ko ih je doveo ili ko ne može da trpi nekog ko zna u ekipi. Oni koji nisu zaslužili, oni sad čak nisu ni bili tu. Mislim da je samo Jojić od onih urnebesno popularnih igrača igrao svih 90, igrao od početka do nekle. Nije bilo Markeca, nije bilo nikog od onih na koje se ljudi žale. Džaba, nema ljudi. Kasno je. Da, mislim da, mislim da to kasno je dosta doprinosi tome, ali opet, ne možeš reći da dok smo imali plus 5 da je bilo više ljudi na stadionu. To je jedan od problema. Izgleda su ljudi čekali da imamo plus 5 4 kola pre kraja, da počne dolazi u onom broju, a ista je sezona bila ona 2017. se ne lažemo. Znači, bilo nas i preko nekoliko i onda odjednom je bilo 20.000. Baš tako. Tako da, ti ljudi koji nikako ne dolaze, Šmetiću ne moraju dolaze. Realno. Ja mislim da je on zgroz za zapadno tržište, da. Da, da, dobro, on je... Sve jedno je, kako igramo... On je zgro koji zna na kompjuter. Javor, to je u redu, mislim, samo konstatujem. Ne, to je razlog da se dođe. Budi ti tamo, pa... Da li ćeš da se mrštiš na nekog, da li ćeš da mu pevaš, da li ćeš, šta ćeš da radiš, tvoja stvar. Meni je, za dolazak je jedna stvar. To sad, da li ću da se oduševljavam, što zbog, imamo leva ruka, desni džep i onda ti... desno krilo, levi bek i ispadne da čovjek bolje igra kao levi bek nego kao desno krilo, sve ti izađe, znaš, na paradoks od čega god da kreneš. Navikneš se vremenom da nije bitno ko igra, da nije bitno šta će oni tamo da rade, bit će toliko nenormalnih situacija ili besmislenih situacija da ti ne možeš sam sebi da objasniš šta ti tu tražiš. Svaka čast, brate, ako možeš se navikneš, ja što sam stariji i što sam više šamarčina dobio od tog kluba, meni je sve teže i teže da se naviknem na nešto što realno klub sa tradicijom, sa bazom navijača, sa uspesima, sa čime god hoćeš, prepoznatljivošću, brendom, kao što je Partizan doživljava, ja prosto ne mogu da se naviknem, ne mogu se naviknem da neki
bilo koji manji klub iz Cvajte, iz druge lige, ima normalnije poslovanje, normalni odnos prema svojoj publici, sve normalnije nego neki gigant sa Balkana. U pravom reču gigant. Ja to ne mogu da prihvatim, znaš. Imam suviše, možda sam suviše ciničan, mator. Ne, nisi ciničan, ti si u pravu. Ja ne mogu više to da prihvatim. Znaš, kao, pošto pot u redu, brate, idemo mi, gledamo, išli smo, ja ne znam koje kaljuge nismo gledali i koje blamove nismo gledali svi mi, ono, unazad XY godina, meni je više neprihvatljivo da mogu da se pomerim s tim da se klubu radi to što se radi. E, Vili, ali moram te pitam, a ko je to kap koja je prelila čašu? Konkretno. Šta je bila kap koja je prelila da, čašu? Da, zato što nekako mi govorimo o, ajde da kažemo, 30, a Zgrobi rekao i 70 i kusu, skoro 80 godina kontinuiteta amaterizma, loših uprava, loših odluka, loših transfera. Šta je to što te sad prelomilo da ti je dosta sve? Ne znam, možda je to neko moje ono životni period, da stvarno više nemam živce, da me neko pravi budalom i da to treba da pozdravljam uz one floskule verni navijači, mi smo, sve je super kod nas, ne pljuju se igrači, ne pljuje se trener, ne pljujem, nikad javno ne pljujem. Ovo što pričamo su konstruktivne kritike, ovde nema malicioznosti i svega toga, ali više, da me neko ubeđuje da je nešto do jaja što nije, znaš šta, evo, ovo je peta godina za redom koju ćemo ostati bez titule. E pa mnogo je, Burazeru. Znaš, jedno je kad je bila SFRJ liga, pa si ti čekao 10 godina da uzmeš u Ljubljani titulu, pored ozbiljnih timova, a drugo je kad ti igraš 30 godina ligu, da imaš jedno konkurenta. Državu. Ali, opet ti kažem, kakva je takva, ali država. Lažemo. Šest derbija, Burazeru, šest derbija, dao si dva gola. I nisi pobedio. I nisi napao. Nisi pobedio. Znaš, piše Boki danas, entuzijazam ima želju. Ja ne vidim taj entuzijazam. Ja kod tog trenera jedino, mislim, ja sam bio od starta protiv kad se vratio, nevezano sad za to, opet kažem ti, bez zadnje namere. Ali ti imaš bre šest derbija, ništa više, da ne pričamo, samo šest derbija. Prošli derbi je bio ključan, možemo da vratimo rewind, šta sam pričao tada, da si ga tada rešio, da si ostao nerešen tad. Ovo sada, ovaj zadnji derbi, pa nisam se ni nadao ništa. El, apsolutno isto, 0-0 ili da nas petardiraju i da smo ih dobili, sumnjam da bi opet uzeli. Prosto nemam taj osjećaj, znaš, ono, instinkt, treće oko, brate. Ne, okej, okay, to sve stoji, ja se slažem. Da, i ja više, to, pošto poto da dajem podršku svom treneru, samo zato što je to moj trener, bar ne moram u našim privatnim razgovorima da to radim. Ja se slažem, i ja sam rekao, evo, u prošlom podcastu, pretprošlom podcastu, čovjek koji nije dobio nijedan derbi, čovjek koji je prosto pristao na to da mu kažu ti imaš popunjen roster i on kaže ja imam popunjen roster, jednostavno treba da podnese svoju odgovornost. Ja sam rekao, on je trebalo bukvalno posle derbija, posle prošlog derbija, a naročito posle ovog, da jednostavno ode na INA, spakuje ono šolju, porodičnu sliku, te stvari, po mogućnost pakuje i Jojića i Larkica u tu istu kutiju i ode. Ali, to na stranu nije sporno. Ja ne znam, osim Mladena Štefa, ko bi se još našao da brani njegov učinak i do kraja krajeva, izvini, desi se velika železnička nesreća, ministar podnosi ostavku, je li tako?
Znači, postoji nešto što je na stranu objektivne okolnosti, mali budžet, ovo ono, ti si rekao ja sam zadovoljan ovim timom, stojim iza njega, na kraju krajeva guraš ovog Jojića, kao guraš prst svim u oko, idi. Ali, šta posle? Naravno da to nije, treba da ostane, jer koga ćemo drugog da dovedemo, jer je to ono, neću, nemam za koga da glasamo. Da, toga ajde, mi je pun, da ali... Ali ajmo konstruktivno, znači šta nam sledi? Sledi nam to da mi imamo, otići će nam ovo malo igrača što vredi. Zdjelar sasvim izvesno ide. Ricardo sasvim izvesno ide. Postoji realna opasnost da će da ode i Urošević. A ko će da nam ostane? Ostaće nam Marković, ostaće nam Jović koji je produžio ugovor, tvoj omiljeni Miljković. Ajde, samo ako mi dozvoliš, mislim, da budem... Šta ćemo dalje? Klinički precizan. Problem sa Stanojevićem. Pored, po meni, neznanja, starog koncepta futbola i svega toga. Sve bi to batalio. Mene on nervira na personalnom nivou. Njegova nadrhanost, njegovo stavljanje iza situacije, njegov govor i optuživanje svega i svakoga. Čovek, kad mu razbiju, brate, u slačionici, drži predavanje kakvi trebaju da budu navijači Partizana. Ta arogancija, to je ono što mene nervira. To se slažem i to smo pričali. To je ono što mene izluđuje. Od prvog dana. To je ono što mene izluđuje. I što držiš zavesu toj upravi, a to je opet škola Tumbina. To su svi Tumbina deca koja su sete Bandera, znači ono Bandera za svaku zastavu uprave. To su unazad svi koji su se izređali iz te čuvene generacije, to je isti algoritam. Znaš, s tim što kod Stanojevića ne postoji moment ili postoji najlažniji da on preuzima odgovornost za nešto, ali onako nadrkano, ceo njegov stil, ceo njegov PR, sazivanje konferencije da priča s navijačima, to bre, o tome se radi, ne radi, to da li si znao, nisi znao, ja verujem, znači sad opet da ne ulazim u te glupe priče, SNS trener, šta već pričaju, ono idioti po ovim mrežama koje gore. On je dečko grobar, tu nema razgovor i verujem da ima najbolju želju. Ali nemoj da prezentuješ nešto na način na koji prezentuješ, da ti u svakom slučaju ispadneš iznad neke situacije, a da ti je kriv bilo ko drugi. I to se desilo na utakmici kada počinje tribina da zviždi zbog Jojića, gde on ulazi u svađu sa celim zapadom. To je uradio Babović, koji dan danas razapet, to je uradio Neca Tomić, a to je uradio i Savo Milošević, kad se napušavao sa Jugom, ako se sećaš. Kako da ne? I svi ti koji su se svađali. Izvini, Savo se prvo napušavao sa Zapadom, a na kraju je došao i do sukoba sa Jugom. Svi koji su se svađali su ostali u lošem sećanju. Kako je to sad Stanojeviću dozvoljeno da se pređe preko toga? I ono što je rekao Steva prošli put, poštuje mi upornost i sve to, rođače, nije ti se isplatilo. Nije ti se isplatilo. Za razliku od mene koji imam ove, evo, najiskrenije, što kažem, ove razloge, a to su ono, ta urođena odbojnost, imam antipatiju prema ljudima koji su na taj način arogantni, kao što je bio Dule Vujošević. I isto od prvog dana ga nisam mirisao i kad je postao general svima nisam ga mirisao. Ja mogu da kažem, brate, sve je najbolje u profesionalnom nivou za njega. Ti si čoveče stvarao igrače, svaka ti čast, od drveta si pravio kanu. Ali sve ostale osobine, organizacione, ljudske i to, ništa, nula. I imam puno pravo da kažem, jel od 2000-te ja to pričam, ti si prvi svedok. Pa ja to isto pričam. I isto sam rekao i za Stanojevića. Ovaj način,
ovaj način njegovog ophođenja prema publici, prema novinarima, prema svemu. Ja kao Stanović je ispričao sve što niko ne sme. Ma ne treba ti to da pričaš. To treba da izađe Vazura. Ako ne izlazi ono, onda ti kaži. Ne kažu ljudi iz uprave. Zašto svi stoje iza tebe? Svi se kriju iza tebe, ti to... I sada kada popušiš opet još jednu sušnu sezonu... Okay, šta? Evo, sad rekao si nešto što može da bude i opravdanje. Jer ja to mogu i Duletu Vojoševiću da... Jer Dule Vojošević je imao mnogo tih nepotrebnih istupa. Dule Vojošević je u jednom momentu bio... u košarkaškom klubu sve ono, uključujući ekonomitetkic. Zato što su ostali sklanjali. Očigledno, trenutno je ta situacija u FK. Jer Vučela staro namazano govno, Vazura koristoljubivo smeće koje će bukvalno ono, na kraju će nam izvediti žicu iz zida i skinući onaj pokvareni vodokotlić da ga nosi. I Ivica Ilijev, za koga sam već rekao, ja odavno nemam za njega pardona, on je za mene bio mi i Grbović i legenda i drag i ležno, znači nema Ivice, znači dok se ta trojka ne skloni, slažem se sve sa Stanovića i da ne zna dovoljno fudbala i to, ali nećemo doći na zelenu stranu. Svi smo mi svesni, ali toliko je deplasirano pričati u upravi, u bilo kojoj upravi, od kad si krenuo na stadion, a starije su od mene, pa si se terala uprava. Uprava je najopštije mesto kod grobara, to nije bitno. Jeste, ali objektivno gledano, ova je dovedena da zatvori ono, zaključa kapiju. Da te podsjetim na 2-5 protiv petak tikve najnameštenija utakmica. Šta, to je kao, brate, u tom trenutku sam doživao bukvalno nervni slom. Šta to opravdava Zeku, brate, i Ćurkovića i Bjeku u odnosu na ove? Ništa. Isti kurac, samo se je prošlo vreme, pa imaš neku ono otklon da je to malo manje bolelo. Mnogo je bolelo, brate, i sa onom, i sa ovom, i sa... Uprava je najopštije mesto u fudbalskom klubu Partizan. Ja ti sad pričamo o nekom ko bi trebao da ti bude, brate, heroj, kao što su igrači heroji. To treba i trener da bude. Na ovaj način meni ne može, možda ja grešim, možda sam ja debil, ali... Dobro, ko je mislim, rekao sam svoje razloge najiskrenije. Ko je poslednji trener koji je bio heroj? Pa Marko Nikolić, brate. Pa i Savo. Da. Savo je bio, brate, skroz na mestu. Kad je počeo da gubi, kad se videlo da on nije taj trener bez onog džumija, da. Ja sam prvi rekao i svi smo rekli, brate, ajde ti, lepo, polako. Čovek je otišao, svaka čast. E, ali to što si sad rekao je jedna od ključnih stvari. To, da li je Stano arogantan ili nije? Šta, da li je? Da li je Stano arogantan? Ili dobre, nije. Da. Dobij derbi, pa budi arogantan koliko hoćeš. Napravi rezultat, uradi to što si hteo, pa budi arogantan, pa drži lekcije. Pobedi Floru, pa onda pričaj o tome kako su se navijači ponašali. A ne tačno onda kad tebi odgovara da skreneš temu, da se javiš i da objašnjavaš kako je nešto baš drugo, baš tad u tom momentu trebalo, a do tad je bilo okej. Pa čak znači, i da dobije derbi, ne može da ima stav prema navijačima. Vraća se na Duleta Vujoševića, koji će da priča ko je veći grobar, a ko je manji grobar. Koji će da deli karte na način na koji se deli. Ne može. Sve da uzmeš, sve što možeš da uzmeš. Da si Ferguson, moraš da imaš neko poštovanje prema tim ljudima koji dolaze tu i zbog tebe, i zbog tima. Ali sad, ajde, uopšte nije bitno. Ja sam rekao najiskrenije da sam razmišljao dugo o tom Stanojeviću, šta je to što me izluđuje i shvatio sam da je to način na koji se prezentuje njegov rad, na koji on prezentuje svoj rad. Nemam problem i kad gubimo i da odemo u Beton ligu, boli me kurac. Urezo, da, brate, da smo mi napali imali derbi, pa da izgubimo, jaka stvar, brate, probaš, ako ne uspe, ne uspe, bolji su šta sad. Ali ako ne probaš, ako ćeš da čekaš, žalim slučaj.
Ne ovo je put koji vodi do Vermeza, koji će da se kuči na konferenciji da bude čika crni za novinare, a onda dođe derbi, njega nema nigde. Dođe utakmica koja treba da se namesti za upravu, on odradi sve što je potrebno. Pa žalim slučaj sa ti, ako ćeš tako da radiš, onda džaba ti sva arogancija. I šta mi uradimo? Mi čika crnog vratimo na drugi mandat. Daj Bože ga ne vratimo i na treći. Gogec. Rekao Valesent ulazi u igru. Da. Ne, ja uglavnom utakmica sa Čukaričkim zasposam, tako da šta ima tu da se priča. Trener, ogledalo kluba, uprave, navijača. Ovakav klub ne zaslužuje boljeg trenera. Ali dobro, znači su antibiotici, i dalje antibiotici kaže su počeli da deluju. Najbolje što ćemo dobiti u narednih par godina. Što je žalosno. Odakle vama to? Stvarno pitam, odakle ta izjava, a to sam čuo od svih, ne od tebe sada. Evo samo pusti me da završim. Koga kao drugog? Ajde, ne, koga, ne, da. Ne kažem ja, treba da ide. Znači, da, prvi smo se ja i Vili raspravljali 100 puta, ja sam gledao uvek da izvučem najbolje što mogu da kažem o Stanojeviću i nemam sad ništa dobro da kažem o Stanojeviću, najviše se slažem s tobom. Za to dramoseranje, brate, zasro si i reci zasro sam. A ne i da kaže zvezdaška da je Vili javnost. Beckenbauer koji se razume u futbolu. Dobro. kako se zove? Prosto budi šmeker. Kad je išlo dobro, išlo je dobro. Praviš pitu od govana, svaka čast. Prosto ne može više ta pita da se guta, odnosno ne prolazi više ta... Ta igra sa ovim igračima, izvuko si maksimum, molim lepo. To je to. Treba da ideš dalje i opet kažem, bojim se da nema više ni jedan Marko Nikolić koji ima potrebu da iole valja, a da ima potrebu da se vraća ovaj brlog. Tako da će sad, mislim sad, kad god da ode, a mislim da će to da na kraju ove sezone, mislim da će da bude samo još veća dubioza. Imat ćemo možda nekog gotivca, nekog koji je možda bolji čovek, ali mene bole kurac za to. Znaš, super što je Savo bio do jaja, što je bio gotivac kad je teren, šta imamo toga što je ovaj na terenu podnošljiv kad je, znaš, bio ja toga nemamo ništa. Ja sam, če možemo da vratimo. Za sva moja razmišljenja, zato kažem, mislim sreću da sad ili žalost samo idemo... postoje audio zapisi gde sam ja uvijek furao flow. Kad je došao Savo, mislio sam, brate, zašto su doveli ovog retarda iz FSS-a, posle sam se pokajao, izvinio. Isto kada je Stano je napravio Spartu, kada je napravio, dobio neke. Ti izvini, brate, sve u redu, odlično si odradio. Ali suštinski, ne valjaš. Ajmo, a ja idemo samo dalje. Bojim da je klub ušao u takvu dubiozu da će sad samo da bude gore i gore. Ja, bravo ti kažem, ne verujem u takav cereriju, izvidio se. Zašto šta gore može da bude? Šta je to gore? Treće mesto. A? Treće mesto. Četvrto mesto. Binder Danit. Pa mislim, pa gore u smislu... Šta je gore? Mislim, šta može gore da bude? I da budemo treći. Reći ću ti, moja najveća... Četvrti nećemo biti. Moja... Kup neki, nešto ćemo se nabuđiti i igrat ćemo opet neku Evropu. Da ćemo ispasti u pretkolu, to je sad već dešavalo se i Marko Nikolić ispod zaglemlja. Jebi ga. Evo reći ću ti... Ali šta gore? Da. Evo šta gore. Znači... Nije Marko ispod njih, nebitno. Tomić, izvini. Ne. Problem. Od Ludogorecovi. Problem da ti jednostavno imaš, kao što reče, jedno konkurenta. Ali taj jedan konkurent je, da se ne lažemo, i bez bilo kakvog ublažavanja svinjarija koju radi naša uprava, nekompetencije našeg trenera i našeg skrpljenog tima, mi protiv sebe imamo budžetskog korisnika. I nažalost prošlo je vreme Groka Božovića i sličnih likova koji su bili u stanju da jednostavno prokockaju toliku prednost.
i ja stvarno ne vidim razlog da, ne vidim način da mi njima u narednim godinama budemo konkurentni. Naravno, mnogo bolje je situacija gde mi imamo neko normalno poslovanje. Crk, mi smo do pre 3-4 kola imali plus 5. Ali ne, hoću ti kažem, nebitno je. Upravo smo dokazali da je to nebitno. Ono što mene najviše boli je to lopovsko poslovanje i ta potpuna nesposobnost i nekompetencija na svakom jebenom nivou klubu. To je ono što mene... Da mi poslujemo, da kažeš ok, mi radimo... Ja sam od onih debila koji bih jako srećen išao na utakmice gde nama igraju neki naši igrači, mladi, razvijaju se, gubimo od budala, ali imaš neku viziju, znaš šta radiš. Ne, mi imamo sve veći i veći minus. Veći finansijski minus. Mi bukvalno zavisimo od ove države i od volje da nas ne zakatanče i nade da nas neće zakatančiti jer jebi ga izbori. Samo seti se zbog čega sam ja u startu popizeo na Stanoja. Mislim, opet sa glupa priča, pričam o Stanoju pas tensije, pas je kompoze, bret. Ali zašto sam popizeo? Šta je prvi korak bio? Doveo je Miljkovića, to je, brate, meni bila šamarčina nad šamarčinama, Jojića, koji se ispostavilo da je takav kakav jeste, i Obradovića, koji je on odigrao 4 utakmice F-117. I sad su doveli Fejsu. Gde si? Šta? O čemu se radi? Moram još jednom da kažem... 14 povratnika, koliko? Moram još jednom da kažem da istine za volju Miljković, i ja sam se isto toliko naježio, ali Miljković je zapravo bio jedan od najmanjih promašaja u svemu tome. Ali to je još strašnije od svega. Jeste, ali govori o klubu, govori o ostalim igračima. I to ne govori u prilog gigantu o kome ti pričaš. Ex-gigant. Činjenica da je Urošević trenutno najstabilniji, najstandardniji igrač ovog kluba. Svaka njemu čast. Dečko je stvarno na mestu. Ali dečko je vrlo, da kažem, prosečan fudbaler. To govori o tome kakav je nama tim trenutno. Ja sam samo rekao, u prilog toj tezi da, brate, prosto ti kažeš hoćemo mlade da se razvijaju. To je prvi razlog gde sam ja popizdeo. Kada prvi potez ti dovodiš ljude koji osjećaju klub, rođače, Miljković je igrao u NK Split, nije igrao u Hajduku. Videli smo koliko oni osjećaju klub. To je najgora floskula od koje ono dobijem dijareju istog momenta, ono, eksplozivno. Znaš, prosto... Znaš, šta gore može bude, brate? Daj, kao ga vratimo, Bajro Župića, brate, šta? Pa, evo šta će bude gore, gore će biti što će ovo malo i ole sposobnih futbolera da ode, a ostaće nam ovi koji osjećaju klub. O tome pričam. Da bolje biti neće. U dogledno vreme. Ne znam, ali... Doći će Branko Brnović pa da pevamo. Opet ti kažem, ne znam. Branko Brnović kad dođe, kad naučiš sva sela i zaseoke i Šavnik i Crne Gore, jer će ti još jedan pola tima biti. Škole. Opet da. Ti kažem, nemam kristalnu kuglu, ali ovo je... Mislim, glupo je pričati više i o Stanojeviću. Ja ovde ispadnem glavni ono, propagator, anti, protiv njega. Ništa zaista lično, ni protiv Miljkovića. Ali, rekao sam ti razlog. Evo, ako sam ja lud, okej, prihvatam. Evo ti najbezličnije moguće. Da li igrači napreduju? Da li neko od klinaca postaje igrač ili su gori nego pre godinu dana? Da li vidiš da od neko od igrača postaje nešto što nije bio? Da vidiš da pa, dobro, neku evo, lepu priču u ekipu? Evo, Urošević je jedan primjer. Jeste, svaka čast. Zato što jedini koji napreduju i jedini koji liče, kao i Miljković, su igrači koji imaju limitirani set zahteva i onda se fokusiraju na to, to ispune super.
samo pozdravimo Kukije. Pozdrav kao u eminentnom lokalu, pošto je ovaj, pesme našeg drugara. Elem, a jesmo završili s fudbalom da pređemo na veselije teme? Ajde. Ajao. Pa mislim, čekaj. Neću da završa ovo ono, na najgori mogući način. Stvarno želim da se naš klub, jel to je, brate, sport broj 1 i taj klub je broj 1. Sve oko toga je ispod meni, bar na moje skali. Prosto, ono, moliću se Bogu da se u ovom klubu desi nešto, makar i slučajno, u stvari, samo slučajno i može se desi, da se neke kockice poklope, da mi počnemo da budemo ono što treba da budemo, ili bar da se pokušamo. To je jednostavno, se zahvalimo lepo Stanoju, brate, naš si, sve u redu, nađi neki drugi angažman, uzmi pare. Sad se sprdam i ne sprdam, taj film ćeš da gledaš kad predsednik košarkaškog kluba uđe u fudbalski klub. U kom smislu, šta? Da će da se slože neke kockice organizaciono u fudbalu, pa će možda moći nešto da se radi. Neću ni da licitiram šta treba da... Ja ti kažem, srećom, nekom srećom da se desi nešto. Jel ne verujem u sposobnost niti želju da budu sposobni. To je. Samo to. Nadam se da će ono svanuti sunce slobode, brate, posle ovog, jel? Pet godina. Znaš, mnogo je. End counting. Mnogo je. Tek počinje. Pa. Tako da ovaj... I da zaključimo, dođite na stadion. ajmo ove veselije teme. Stvarno ljudi, ja moram kažem u svoje ime, ja nemam, da. Imam dosta crna predviđenja, ali ništa što već nismo videli, preživeli, glavu gore, idemo, sad će neki Kruševac, idemo gostovanje. Idemo, Bože moj, šta da sad? Pa to je to. To je to. Jednostavno, takva je situacija. Mi pokušamo razumemo šta se dešava i da to realno sagledamo. Ali jednostavno ono, ne postavlja se pitanje da li ćemo sutra otići na tu istu utakmicu i gledati te našu decu i poluproizvode. Tako da, eto, to je to. Srećom, postoje veselije teme. Pustit ćemo Milenkov džingl ovaj u čast. Omaž Milenku. Slatke srčne pa, borovnice. Pa da udarimo. Ako može za Milenka, mala violina. I škripa. Grede. Na probaj. Straight to hell, boy. Go straight to hell, boy. Imaš devojku ti? Spremam za istraživanje. Ajmo! Come on, let's go! Just gonna go out, get my blood, sweat, and tears. Mogu samo još nešto da kažem o ABA ligi? Yes, sir. Dobro, sada ide ova mala minijatura u vezi naše košarkaškog kluba. Videli smo šta smo videli sinoć. Iskreno, ja, kome, ono, ja kažem, basket, sekundarni sport, sam doživio stvarno nervni slom. Evo, nek me neko podsjeti od vas. Da li je
evo 2000-itih, u 22 godine, da li postoji veći blam za naš klub? A imaš koliko hoćeš. Ne znam, možeš se setiš? Ima. Sad su samo po meni prevelika očekivanja bila, ali imaš blamovo u basketu. Dobro, prevelika očekivanja su, prevelika očekivanja su sa razlogom. Znaš, nije ti Đumić na terenu i Šalić. Ne, čekaj, samo, pa dobro, ali... samo da kažem, po meni, a već smo pričali to juče, po meni ovo nije, bog zna kakav blam. Kao što onda smo pokušavali da nađemo ekvivalente u fudbalu, ovo nije Šamrak. Ovo je realno neki Augsburg ili Alkmaar. A to nije blam, ali je šamarčina. I naročito i ogroman ono tlak, mega tlakčina, džinovski stres zbog načina na koji se desilo. Jer nije bilo neočekivano da na jednu utakmicu ta neka Bursa nas dobije. Ali način na koji nas je dobila je ono, baš ono da te u kanali, da ne možeš da ustaneš tu. I moram da kažem, jebem u mater, ja, bez da sad kažem, ja znam, Željko Obradović ne zna, ali njegove greške su bile evidentne u vođenju te utakmice i naročito na kraju te utakmice. Nažalost, I to naravno ne znači Željko odlazi, Željko ostane do penzije, ali prosto izgrešio je. Ja opet ti kažem, ono, moram, ne moram, nego prosto tako sam setovan, da ako postoji komandna odgovornost u fudbalskom klubu, onda postoji u košarkaškom klubu. I uopšte neću da razdvajam da je sad zato što je to Željko, koji je najveći bog među trenerima evropskim, da ovo nije njegova greška. Jeste njegova greška. Zašto? Znaš, previše taj zadnji minut ti je donao 15 pitanja na koje ja recimo nemam odgovor. Krivo mi je što je Milenko se samo ubio pa ne može da nam kaže šta misli. Zašto nisi blokirao šut za trojku? I to igrač od milion evra ili 20 miliona evra, Panter, ne znam koliko god, zajebao se. Zašto Madar pravi faul u napadu na svojoj polovini, prosto... Zašto nemaš pripremljenu akciju za izvođenje kad znaš da će te juriti? Zašto zadnji napad šutiraš trojku sa 9 metara? Zašto Avramović, koliko god da je napaljen i koliko god da je dobar, i on je stvarno držao neku igru, zašto pokušavaš da budeš Jordan, da skačeš sa slobodnih bacanja, da kucaš? To se kod tog trenera, bar ja mislim, ne sme da se radi. Da dođeš, položiš plus 7, ćao, doviđenja. Ti šta radiš? Daš, to su samo pitanja mene, laika, i to se sve dešava u 60 sekundi. Evo, mogu ja ti odgovorim na nešto. Leteo bi Avramović na glavačke posle onoga da imao ko da ga zameni. Ma bre, Gogec, sad to više nije ni pitanje. Ne, odakle da brani Tom Avramoviću, Muda, Herc, nemanje mozga da to radiš kod razlike trenera koji je Željko Obradović? Kako, odakle ti ideja da ćeš postati heroj? Odakle ti to da nemaš frku da ćeš zajebati kao što si zajebao? To si, vidi, ja ne doživljavam Željka kao nekog gde možda improvizuješ i da postaneš, brate, ne znam šta. Ja koliko znam, taj čovjek ima nacrtanih 160 akcija i napred i nazad. Zašto? Znaš, ništa mi, previše pitanja i cela utakmica je stala u tih 60 sekundi. I da ne pričam da ti ne možeš da vratiš igrače u punoj areni, kakav god da je jadna i
sa atmosferom i sve to pred 20.000 ljudi, da ne možeš da ih vratiš za produžetak, za 5 minuta koji ti znače sve, da mi onako odigramo. Znači, postavljam pitanja, ništa ne komentarišem, jel se ne razumem, krivim Željka, što opet ne znači da bi sad rekao je treba da ode, naravno ne. Ovo je dugoročni projekat, to je od starta najavljeno, mi od starta nismo očekivali prvu godinu ništa, ali nisam očekivao da ispadnem od Burse koja je 10. Ok, cepa se ona s Efesom, uđe u produžetak, dobije ovo, dobije ono. I, finalno, da tebe 40 minuta Petar Petrović izvesti Andrew Andrews, jebe, i da ti ne možeš da zaustaviš onog portorikanca, meksikanca, ole, odere, meni to nije jasno. Dobro, šta da kažu cigani za Aleksa Avramovića u derbiju? Vidi, ok, a ti nisi ni pokušao da ga zaustaviš. Znaš, meni je to neshvatljivo. Ti vidiš, brate, prvu četvrtinu, a vidiš drugu četvrtinu. Drugo poluvreme, zalepi jednom kad se ne pomeri od njega. Onaj i onaj, kako se zvao, onaj su nastrpali toster da je bacio sa trojke u šobiju. Meni nije jasno. I okej, postoje te divlje ekipe. I ta ekipa, što je najgore, znači ti statističari po klubovima znaju da oni ubacuju skoro 40% trojki po utakmici. Da su takva ekipa. Ja ne znam da li je neko od njih ubacio trojku, a da nije bio sam, dok se kod nas dešavalo da je Panter daje dve uz faul koš, da oni brane trojku, a mi ne branimo. Evo, pričam ti sad ono, ja kako sam video... Ne znam, meni je, na primjer, za razliku od finala kupa u Nišu, nije bila bolokurcija. Nije bilo bezmudo, prosto jebi ga. Nije trebalo da se izgubi, ali jebi ga, divlja ekipa na jednu utakmicu, kup sistem, sere mi se od foskula, ali sport. Ne, to ja hoću da kažem. Vratilo nam se i za ono finale kupa sa Trinkjerijem, ono kad smo se vratili za 12 sekundi sa minus 9, 7 protiv Cigana. I Sovjetski savez je drkrao nas, 12 razlike smo vodili, pa su zvizduli, kad je Divac izgubio loptu, Volkov, Valters, Kutinaitis i Saboni su nas zvizduli trojku i dobili nas. Ovde može kao džingl Grlo mu jagode. Slavnik, Kičanović. Da vratim istoriju, da sve možda se ponovi, bilo bi mi krivo što nisam bio igrač i trener Partizana. Jer sam onda video razlike u ljudima, u lojalnosti, u dobroti, u kvalitetu i svemu ostalo. Šta? Da. Šta? Kažem, Grlo mu jagode kao džingl, ovo je... Pola slušalaca ti se ne seća. Igrom slučaja se seća, zašto je bilo šokantno. Pa znam, sećam se i ja. Ali, znaš, dešavaju... I nije problem. Samo ti kažem, zašto smo razočarani? Zato što si imao očekivanja, jel imaš, brate, Shaolin zmaja na klupi? Ma ne Shaolin zmaja, imaš, realno je da dobiješ ove. Imaš tri ozbiljna igrača, jebi ga. Ali opet ovo je ekipa koja je izgubila od Mege u dobro popunjenom Pioniru. Ekipa koju je Turk Telekom nabio 30 razlike i tako dalje. Ali opet, da nije kažem, nam ovo prvi put. Imaš utakmicu koja je manje važna kao što je ta Mega. Stoji. I imaš utakmicu koja je kardio važna. Ali očigledno igrači nisu u glavi dovoljno jaki. Treba na tome da se radi. I da se vratimo na Stajnovića, da uporedim sa Željkom. I si ih barate biro. Stoji. Koga je ona sledio iz prošlog tima? Ne, bilo kome da pravim alibi, ali prosto. Sem Zagorca, brate, nikomu nije ostaja, mislim. Dangubić. Trifunović. Ali jednostavno, momci, ne razumem nikako o čemu pričate, o divljoj ekipi. Ta divlja ekipa krene u napad i lopta kruži. Lopta prođe kroz 5-6 igrača, kroz našu odbranu, do kraja u četvrtoj četvrtini, osim u momentima kad smo bili napaljeni, kad se igrala napaljena odbrana, oni su opušteno izgradili svaki put poziciju za šut kad im je trebalo. Mi to nismo mogli. A šta sam ja to rekao? Ja sam rekao kako dozvoliš. Hoću kažem da nisu divlji.
Ako je ono divlja ekipa, šta smo mi? Divlja ekipa koja igra na toliko broj trojki. To su prosto te run and gun ekipe. Bože, koliko serem, ali to tako okay. jeste. Znači, ekipa koja u evropskoj košarci igra na 40% uspešnost trojke, to su divljaci. Se ne lažemo. To nije standardno. Kod njih je standardno. Znači da oni gruvaju i da im je to ono... Znači, ja tako doživljavam. Ja ti kažem, možda lupetam. Ali problem je ako znaš da su takvi, da ti na trojici imaš probaju. To je problem. Da oni brane nas, a mi njih ne branimo. To je tačno. Jedan od razloga ovog poraza je jako loša odbrana koju smo odigrali. E sad, moj lični utisak, ono, kunem se, tako je. U onom momentu gde je plus 5 minut pred kraj i gde Aleksa uspeva da promaši ono zakucavanje, meni prolazi kroz glavu da će me ta slika proganjati. Šta da će? Da će me proganjati ta slika. Znači, to smo svi pomislili. Crna misao i eto, ostalo prosto, je tako. Ne znam, navijača Partizana koji to nije video kao, brate, da je došao kosač i krenuo, brate, da... Igrač kome je polaganje iz one situacije, ono, trademark, ide na ono. A u odbranu Madara, koji je po meni odigrao odličnu utakmicu, ti ne možeš da očekuješ od najmlađeg i najneiskusnijeg igrača da će ti rešiti utakmicu i baš paralela sa Sovjetskim savezom i 9 razlike. Zašto je Divac gubio loptu? Zato što je Dražen nestao. Da. Dražen je tip igrača, najzahvalniji igrač, naravno, po mnogima, a i po meni najbolji evropski igrač posle Predraga Saše Danilovića. Apsolutno. On čovek radi 40 minuta, ali on ne voli poslednji minut. Kad jedan veliki Dražen, to nije, nemojmo svaljivati za tu jednu grešku na Madara, Madar je odlično odigrao utakmicu. Podsetio si me sad, nevezano za Madara. Možda i glavna zamerka meni na Željkov rad, a to je ono što je rekao, potrošili smo godinu dana svog života, da ti za godinu dana nisi stvorio lidera. Nisi stvorio lidera ekipe koji će da zaustavi loptu ili koji će da šute zadnji napad, koji će, šta god, nikoga. Ko ti je lider? Ko? Panter. Pa gde je taj Panter lider? Dobro, gde je Panter imao je... Pa nije lider, brate. Koliko ima utakmica da je dao nula poena? Dobro, ili ne preteruj. Ne možeš u zadnjoj minuti... Lider uzme... Ne u zadnjoj minuti. Lider zadnji napad uzme i šute. U zadnjih 10 sekundi da ti Madar bude u ekipi. Pošto? Je do juče služio vojsku, mlatio se po pojasu Gaze i znamo da igra kako igra. Ne možeš da staviš klinca od 20, 21 godinu koji prvi put igra i takav basket, taj način basketa, da ga staviš da ti on nešto... I eto, desilo se to što se desilo. Pravo si, bio odličan. I borio se, i davao koševe, i sve to. Vatao lopte. Ali, brate, sjebo je... Ali faul nije sporan, sporni su one 23 laka poena brza. Jeste, mi smo takav takvo rasulo bili u poslednjem minutu. Da je meni najveći strah u onom poslednjem napadu bio ne da ćemo promašimo, nego da ćemo šutnemo, da oni dohvate loptu i mi napravimo faul koji će napraviti bacanje. To je dotle došlo. A bila je vrlo realna misla u tom momentu. Pokušaja zakucavanja nacrtana je bila katastrofa. To što si ti pomislio sam i ja i pomislili su vjerojatno svi. Svi. Bila je nacrtana katastrofa. A opet ti kažem, zadnjih 10 sekundi najmlađi igrač u ekipi ne sme da bude na terenu. Tako je. Ušao bilo ko. Ne sme da bude na terenu zato što se desilo to što se desilo. I ne sme taj lider da pusti bez faula da neko šute trojku i da je da. Panter, ako je, misliš da je lider, možda jeste, ali ne osjeća se.
Ne osjeća se na terenu. Ne osjeća se, prosto nije mu bio dan juče. Mislim šutira, mašio. Mislim da ti je veći lider kapiten, iako ima manju minutažu, da je veći lider. Igrački, mislim, prosto silne one utakmice, frka daš mu, da. Juče da je dao onaj zadnji koš. Da, šta je bilo, bilo je. Pričali bi o ono, meč vineru. Jebi ga, sport, neka daš, teško neka je, promaš. Posle mnogo vremena sam se zbud, ono, znaš ono ujutru kad se probudiš pa onih prvih par sekundi nisi svestan, prvo što mi je prošlo kroz glavu posle mnogo vremena je basket koji me opalio ladan tuš. To mi se unazad ne znam koliko godina od Nolana Smitha nije dešalo mi se samo za fudbal. Sad mi se desilo. A znaš šta je princezi Dani poslednje prošlo kroz glavu? Lamela. Karburata. Ove, da, ne znam, baš ono, od, jer ono kao posljednji minut mi dalje imamo pet, ja razmišljam o tome kako ovo bila baš teška, ono, teška pobjeda. A mislim, o teške pobjede je očigledno vrlo mala nijansa potrebna do teškog poraza. Ovo jeste ispod teški poraz. I ono, što je najgore, brate, što te dobio... E, to me zaboli, iskreno. To, ma, to, mene to, zabole, to me na, brate. To me baš zaboli. Neki, ono, brate, najprosečniji trener, i ako bi neko rekao da je on jedan od najboljih iz svoje generacije, brate, dao si mu poklon nad poklonima, brate. A ima šta da priča unucima, ali jebiga, šta se radi. To je kao da ja šutiram penal pet puta i pet puta dam Buffonu go, brate. Simeono, ne znam, plastičnije poređenje. Da ti dobijaš, brate, kralja sa devet titula, brate. Dobro, jesu. Dešava se. Sve je to tako. Ali ona razlika, razlika između, recimo, poraza u derbiju i poraza od ovih Tutti Fruttija, je što... Koji su bukvalno Tutti Fruttija. Da, je što... Da, nisu stvarno toliko naivni ekipa. Ne, jesu bukvalno Tutti Fruttija, zovu se Tutti Fruttija. Znam, ne, ali ti kažem, ovde... ajde sad i da se ne lažemo mnogo, jesu ekipa koja ne zaslužuje da te pobedi i da te prođe. Ali razlika je razlika u tome što za basket okej, imaš neku priču, imaš neku viziju, imaš neke igrače koji će napredovati, imaš neke igrače koji će otpasti. Manje me brine basket. Šta je sa Kurucem? Niko ne zna. Video sam sad nešto... Nije zadovoljio. Bio je neki naslov gde neki njegov agent, ali nisam otvarao. Da, inače, nećemo imati ovaj rubriku Zlatna štoperica, kutak za ništa sporno trenutak, zato što jednostavno ovo je onaj trenutak kada ne otvaraš sportske portale, a dojave slušalaca su kod šefa, tako će to ići u sledećoj epizodi. Ma, mislim da je on ono... Činjenica da je on krenuo s tramputicom već par godina, u svakom smislu. Očigledno Kuruc. Ni ovaj i nisu uspeli da ga vrate, zato i ne igra. I... Ja, znam da je ono, to je ono... On je Milenkov ono, broj jedan pik, pa sad znaš, nije jasno. Bio je, ali očigledno je ono Painters ove ekipe. Da. Stvarno je greota, jer to je Painters, ali nabildovan i sposobni Painters. I stvarno je greota što ali očigledno ima problem u glavi. Pa da, tu nemaš ništa. Vidljivo je ono laički i bez Milenka neke ono akcije u odbrani tipa u derbiju, to ispada, ne bi niko od naše četvorice ispadao tako posle dva treninga kad ti nacrtaju šta treba da radiš. Naš dragi gost, brate, imaš nešto da kažeš povodom utakmice? Sam se začutao, brate. Pa ne znam šta da kažem. Mislim, ja sam laik, ja sam laik za košarku. A mi smo eksperti. Šta si laik, ti si šeto po terenu, brate. Ja sam laik na kvadrat. Ali jedna stvar moram da pomenem, koju ljudi dosta izvlače juče, a to je pitanje zašto se igra u areni. Ok, pitanje zašto se nije treniralo u areni pre utakmice, zašto smo par meseci preskakali arenu, je ozbiljno pitanje za nekog iznad Željka.
ali pitanje navijanja u areni, arena je sadašnjost, arena je budućnost. Ako je cela priča da igramo sve ovo da bi došli do Evrolige, Evrolige neće biti u Pioniru. Što zato što ne, nema dovoljno para? Evrolige neće biti u Pioniru. Što zato što nema para od Pionira? Što zato što klub mora da raste? To, o tome si ti pričao pre jednu godinu dana, ja mislim. I što pre to Verdi fan, ne, što pre to prihvatimo, što pre shvatimo da će morati to da se igra i da ne možemo da se uzdamo da će 7000 ludaka koji naprave atmosferu da se cede krv i znoj i testosteron sa zidova, da rešavaju utakmice umjesto onih koji su plaćeni to da rade, što pre to shvatimo, pre ćemo moći da krenemo u dobrom pravcu. Vidi, ja vas sad gledam kao Uncle Albert, jer sam iste te priče slušao za halu sportova. E, tačno. Pa to je Sibin rekao. Da, bukvalno iste priče slušao. Čak 92. Hale sportova u Pionir, 91. dok se publika navikla, dok se sve to formiralo, prošlo je dosta vremena. Iste je bila priča kako je sve ovo bulja, kako je Pionir nije naš hala sportova, a sad je odjednom Pionir ono... Sad, ruku na srce. Sećamo se, da. Ruku na srce. Sve je toki dok se shvati... Atmosfera. Atmosfera je bila onako. Atmosfera na moment je bila onako kako treba da bude. A, arena ima mnogo problema samo po sebi. Arena je užasno neakustična. Ona guta zvuk. Zbog one konstrukcije visoka je, predugačka je, pošto je kao multifunkcionalna. Ali to je što je. Pionir je... govno od arene, užasno strmo. Jedina njegova prednost je što je, ne može se reći akustičan. Ako ste bili na koncertu u Pioniru, shvatili ste, to najgora hala za koncerte ikad, zato što odjekuje, ali to jednostavno za utakmicu odgovara. A, i da, pravi se buka i sve to super, lepo i krasno, ali jednostavno renome Partizana bukvalno diktira novu dvoranu. Opet, situacija Partizana ne dozvoljava Partizan podigne nešto tipa Stožice, što je mnogo bolja. Manja arena, rekao bih, fit ono po broju mesta, a mnogo akustičnija, znači niža i sve to, ali jednostavno to je to. Igramo u areni, kažem, samo na momente, Buker, ti u nekim momentima kad pukne trojka, ti imaš stadionsku buku i to je super. Ali jednostavno kad padne, a navijenje je bilo, da se ne lažemo, onako. Kad padne navijenje, to se u Pioniru dosta dobro čuje, jer je Pionir mali i lepo odjekuje to. U areni se to sve dampuje, arena je kao gluva soba otprilike. I još jedna stvar, dobrim delom poslednje četvrtine je bilo ono što volim da čujem, i podsjetilo me na neke 90. godine, a to je navijamo kad smo u napadu i zviždimo, da, osim doktor Igija i tap 011, navijanje u napadu i zviždanje protivniku odbrani, ali samo na momente. Većinom dosta bleda, onako, bledo izdanje, rekao bih, mora to glasnije, ljudi, ako hoćemo napravimo neku novu priču i da se pomaknemo, a ne da živimo u prošlosti. Samo da se navikne, samo ne, da se... Ne, ali da ne živimo u prošlosti, pa pričamo o areni. Hoću, bre, odem u WC da ima sapurne. Si mi ti poslao za Dživđana koji... Hoću tople kokice, bre. Da. Slane kokice. Kako beše, Dživđan? Imaš gde da parkiraš, da je... Da, arena, Pionir je Pionir. Da. Arena kao, ali Pionir je Pionir, to je onaj Dživđan koji drži žalicu kako. Sve je to okej, okay, da romantizujemo prošlost i da pamtimo srećna vremena u Pioniru, i meni je milion puta bilo super tamo. Ajmo na Kalemegdan onda, mislim. Ali neće se desiti. Prosto nećemo se vratiti nazad. I to je tako. Hoćemo na koncert AC Lukasa. Jesi bio? I sličnih. Jesi bio? Dobro, ajde, uglavnom, strašno je, blamantno je, baš je ono što se kaže... I da dodam, groberski. Težak depra, težak slom, ali opet... Idemo dalje. Ma ne to, idemo dalje. Prosto, možda bar kod mene, sem afekta, trenutka i svega toga, ja od ove godine stvarno nisam očekivao ništa. Ne sad da sam mnogo pametan i da se razumem. Apsolutno. Nego prosto, ja sam, čekao i prvu godinu kad je došao u Fener, nije ušao u play-off, ja mislim.
Nije. Ušao valjda u play-off, ali nije ništa uradio. Ali nije ništa uradio. I ne možeš da očekuješ realno, a pritom ovde je totalno druga priča, nije ovde doveo reprezentaciju sveta, kao što je radio u svakom klubu gde je bio. Ovde je doveo, brate, Balšu, doveo je Čempija, doveo je gomilu, brate, klinaca, koje treba da napravi, koje treba da ih obuči. I apsolutno je druga misija. I apsolutno mi je jasno da je trogodišnji plan, što je u redu. To je ono što bi mi hteli u fudbalu. To je ono što crtamo u fudbalu. Brate, aj se resetujemo. Mitski reset koji se traži u društvu i u klubu. Evo, resetovali su nas sinoć. Znači, ono, postoji mitski reset koji traži svako društvo, svaki klub, porodica, svaka karijera poslovna. To se desilo u Partizanu, u košarkaškom klubu. Ja bih to voleo, nek dođe, brate, nemam pojma. Mandarić. Nek dođe, brate, Ilija Stolica, nek dođe bilo ko i nek dovede klince da ih on, tri iskustva i ostalo klinci. I kaže, imam trogodišnji plan. I to je to, brate. I nek budu, brate, deseti, voli nas kurac. I ja ću to prihvatiti prvi, da znam zbog čega se pravi tim, pravi tim, pravi hemija, pravi sve. E, to se desilo u košarkaškom klubu. I samo iz tog momenta apsolutno nemam šta da zamerim. Ali opet ne mogu ni da kažem, jao, brate, nema veze. Izbacila nas Bursa, brate. Mislim. Ne, naravno, Bursa, naravno. Ja sam tim doktor Ikac. Znači, nisam očekivao ništa od ove sezone i nisam očekivao ni ako prođemo Bursu da ćemo, naravno da sam se nadao, ali nisam očekivao da ćemo da osvojimo Eurocup ili da igramo u finalu, ali zabolela je šamarčina, da se ne lažemo. I to ono iz kuka. Da. E sad, šta nam ostaje? Naravno, okrećemo se obavezom u domaćem prvenstvu. Ni to nemam neka očekivanja. Moguće je sve. Znači, moguće je sve, ali ajde da se nešto ne zalećimo. Imamo dosta ozbiljne protivnike. Kažem, nemam ta neka očekivanja, sad šta prosečan partizanovac misli, da li je ovo kraj sveta, da li će da odustane od basketa, ako će da odustane zbog ovoga, što se mene tiče, nije morao nikad ni da dolazi. Eto, ma brate, znači, to čujem da stalno ti Gaza i kad žaljenje nije došlo publike, sramota, ovo ono, pre nek dođe ko hoće, ko neće, ne mora da dođe. Uopšte ne znam zašto bi to bila naš trenutak da se mi žalimo kako nema publike. Nema publike. Nema iz bilo kog razloga. Iz glupog termina, iz lošeg vremena, iz nemanja šta da gledaš, iz nemanja rezultata. Znaš, ne može bre da dočekujemo mi da je svaki partizanovac na svetu i 10% poremećen i da se bavi tim Partizanom onoliko vremena dnevno kao što se mi bavimo. A nisi spomenuo operu. Da, ima i opera, imaš i grad. Razumiješ što ću ti kažem? Brate, to je organska stvar. Ako treba, napunit će se publikum, ako ne treba, neće. I zato sam pitao na početku, jel misliš da je zasluženo ili nije? Evo, napunilo se sinoć, pa šta nam je pomoglo? Ne, naravno. Nema veze. Imam kontra pitanje ovde. Koliko je ljudi bilo protiv Knora 92. Pojme, nema što. Da li si slušao prošlu epizodu? Sigurno sam si slušao prošlu epizodu podcasta jer si komentarisao. Šta je tema Knora? Odmah sutradan. Pa jedina utakmica koju smo igrali u Beogradu 92. bio je poluprazan. Ali koja je godina? Koja je godina? Ponovi, koja je godina? 92. šta? Da. Znači, ona 92. godina kad mobiliš u ulicama, kad ljudima nije ni do čega. Tako da ja ne vidim sad tu neki... Nije paralela, jednostavno živimo u normalno vreme danas. A ono je sjebano vreme. I realno, ja to i danas kažem kad mi neko kaže... Ili recimo koliko je ljudi bilo na... Bilo u Nikolićevoj sezoni pre nego što je postalo jasno da može da se uzme titula. Da, ali ja opet kažem, to je organska stvar. Ne možemo mi da tripujemo da zato što mi mislimo da treba bude stadion pun, da on bude pun. Ne možemo.
i da se ljudi štenljude što dođu na proslavu titule. Dobro, na Knoru je bilo prazno. Za vreme Nikolića dok ovi nisu napravili sranje na Voždovcu, to je pre toga onaj Obradović kad je napravio svoj udirom, kad je kliknulo da više ne smiju da nameste, tad smo počeli da punimo. I napunili, i uzeli, i divljali, sve je to bilo red. I šta, tako je. Ja vidim, meni nikakav problem nije da dođem na stadion 10 minuta posle početka utakmice i da nađem mesto za parking odmah pored. Što se mene tiče lično, ja mogu da kažem i da mi je super. Znate, ko hoće da dođe, dobrodošao, ko neće, pa žalim slučaj. Nećete ni shvatiti zašto je super. Pa, sad upravo pričaš ono što ja pričam. Pa da. Mislim, to je to, brate, da. Da, sećam se, pa ima tome 10. godina kad posle neke utakmice izlazimo, Vili i ja, sa istoka, onako prelazimo još 5 metara od ulaza do kola i Vili kaže, vidi ovo, Stamford Bridge. Dobro, realno. A jebi ga šta, znači, to je, kako kažu, prednost naše zaostalosti. Ponovo sam citirao onog govnara, ali da, to je tako bedna situacija u kojoj se nalazimo trenutno. Imamo još nešto, neko nešto da kaže. Je li ima neko neku poruku za kraj? Poruku neki podrške. Pozdrav. Pa ništa, da zamolimo ljude da upale sveću za prvu subotu, Mile, tu. Sad u subotu. Ajde, ljudi, ne mračite, molim vas. Lemzi se vraća u sledećoj epizodi. Jači nego ikad. Tako je. Uskrsnuće. Lemzi voskrese. Da, inače ovo snimamo četvrtak zato što nema podcasta na Crveno slovo. Usani četvrtak. Gogec, imaš nekog pozdraviš? I snimamo uveče zbog Ramazana. Klanjamo namaz, pa snimamo. Pa, pozdravljam sve one koji nisu morali da progutaju neko pomoćno sredstvo u vidu bensedina, promazepana. A nas koji jesmo ne pozdraviš? Pa dobro. Pa dobro. Što kažu, vi ste našli za animaciju. Znači, posebno želim da pozdravim sve one koji su kao ja sve ovo prošli na suvo. I svima koji vide nešto pozitivno u Partizanu. Kapa dole. Ja imam pozdravim našeg Terzića. Tužan sam što nije dao gol, ali ovaj... Mislio sam da ima tog šlifa da to odradi. Nije se desilo. Nadam se da će imati opet šancu i da će to uraditi. Ovaj, ja se nadam da... mislim da je njemu najteže i dalje. Ja se nadam da će on dati gol u sledećem derbiju. A da onaj koji je pokušavao da se izvadi na njega, imenom i prezimenom Ilica Ilijev, o tom Indijancu neće gledati tu utakmicu kao funkcionar Partizana, nego kao navijač, ako jeste uoči. Toko nebitan dečko, mislim. A nije nebitan dečko, izvini. Sportski direktor, pa sportski direktor u Ostavci, pa ponovo zvanični sportski direktor već koliko godina. Mnogo mi znači ajde, što je on sportski direktor, ali dobro, ajde, nije bitno, mislim. Sve njemu, brate, na čast i sve to, ovaj... Eto, Terzića bi pozdravio i naravno sve ovaj... ove naše drugare koji nas prate, slušaju. Hvala vam. Ja bih pozdravio svih preko nekoliko ljudi koji će nas preslušati, pošto sam siguran da će Grobar i dobar rezultat preskočiti ovu epizodu. Ljudi, znam da je teško, teško i nam. Eto, to je to. Ćao, čao. Ćao. Grobar i zdravo. Ciao, brate. Salim ti prijetna dan.